Danas u praktičnoj ženi. Odlično, brzo i jednostavno jelo na našem tanjiru. Svinjski file sa šampinjonima. Proleće je u vazduhu. Cheesecake sa pistaćima i malinom će postati vaša omiljena poslastica. Slavica je kranista i majka. Nakon naše transformacije zablistala je u punom sjaju. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.